I počinjemo trollovanje na serveru. Da, trollujemo ljude na serveru, pa da vidimo. Hoće neko da naslede naše. Vidi šta će. Novi saš trčka. Pite ga Cirjovan. Čekaj, hoće i oni da se... Ovo se izgubio, ovo tu stoji. A svi hoću ja. A ovo je ubagovan. Čekaj, sad ću da napišem... Čekaj. Evo ide na spawn, pošto smo tu. Kako ti se popio sad? Aha, evo ga. A ovo će da bude žašće trollovanje, vrat. Opa. Što te prate, vrat? Čekaj. Jad. Ne me prate još. Ovo Bilan me prati, evo ga tu. Ajde ti me pratiš, šta mi ti pratiš? A vidi ih, što svi dolaze. Cool. Čekaj. Oni još tu gledaju. Sad se skijam. To su svi došli. Ajde idemo još tako. Evo ga još jedan način. Kako da trollujete ljude? Sa kim živiš? Sa mnom, stavi da se živiš sa mnom. Pitaj ga da li hoće s nama da živi pa da ga odvaljamo negdje. Ajmo. Dobio sam speed regeneration. Ajde, hoće s nama da živi, ajde. Čekaj, aj odvedi nas u wilderness. Ne znam kuda da odem za napolje. A ne, on mene prati. A dobro, ajde idemo negdje. Ajde, gdje. Bilo gdje. Da. Znači, to što ćemo da uradimo jeste da... Evo ovdje možda. Ne? Da iskopamo rupu. Znači, da iskopamo rupu, kada ćemo da su dole dijamanti. Kada on krene unutra, radit ćemo mu da je unutra voda, da se ne plaši, da neće da pogine. I samo ćemo da ga zakopamo na kraju da se ne vrati neko. I to je to, sve ćemo da radimo. Samo što nemamo ništa ni za kopanje, ni ništa da duša, ali sredit ćemo, mi to nije problem. Gde? Evo ga. Čekaj. Ti kopaj. Evo rupa. Čekaj, izađem. Napadaju ga sranja. Gde si ti? Ubijam pauk.
Ili će Pauk da ubije mene. Dobro. Da kopaš? Evo iskopao sam, ovdje je odmah. A tu je. Evo rupa. Gdje? Dođi ovdje. Vidi ovdje. A tu? Ali to je velika rupa. Ali nije ovaj... A dobro, ajde, možda da kopamo. Eto. Čekaj. Ajde, ja ću kao da uskočim. Ajde. On je budala, I evo, idemo, sad smo nagovorili ovog Nekog normaljuša. normaljuša da nas prati, idemo u Wildlands. Idemo postavimo jednu Moraju u tome. Nosim da ga... Ne. Srću. Hvala, uđu Moja 3 dijamanta. dobro, kod mene su, tako da... Opet. Nije problem. Trebamo se prvo sorde da napravimo. Hoćemo da ga odvedemo Čekaj, da... tamo gdje je dozvoljen PvP i onda da ga izubijemo. I da uzem... Čekaj, ajde da napravimo crafting table, pa kad već imam toliko dijamanata već da napravim taj sword. Mislim da ću tebi da napraviš, nije problem, važi? Čekaj drvo. Samo pre nego što on napravi, kapiraš? Pošto i on je dobio dijamanata. Još nismo Nismo? Nismo još došli u PvP ring. Otkud znaš? Pa pokušam nešto da sruši. Ja mislim, jeste, sad smo došli, sad poznajemo ide. Ja sam geografičar, mislim, molim vas, ne, sad moram biti. Čekaj, kad srušiš ovaj deo... Pitate da li imaš premium, reci da imaš. Recimo da, kao... Na NSG? Da. Ne, reci da imaš. I pitaj da ćeš da ti dam. Da mu daš te. Čekaj. A napiši mu, ja. Napisao sam mu, imam. Da, na što misli to premium? Misli to zbog tog skina što imam, znaš? Ali stvarno imam... Normalno još hoćeš nas 3 da sagadim kuću? Može. Sad mi treba crafting table da bi napravio... Ova ovdje, baš sačujem. Ali koji pišu mogu, ja sam vam. Napravi meni jedan. Ajde. I nemoj da vidiš da se vidi. Lopata, sorry. Ovako. Evo ga. Normalno, još, ko neki mađar, ja. Pa možda ja ti što znaš. Ali sad ću vidjeti. Mislim, daj mi 2 stika. Ne mogu. Što beš? Pa evo ti drvo. Što nemaš? Drži, dok ne vidi. Ajde, brzo. Pa, ko ni uzeo? On je uzeo. Da. Jaaaa, kako si... Svaka čast. Ja crkam u vladi, nema veze. Ajde sada gubi. Napravit ću tiš jedan, evo. Ajde sada gubi. Evo ti treba. Treba mi, naravno. Evo ti stik. Daj, dođi vam. Ajde, 3, 4, sad. Ale. Jasnije? I nastavi. Da. Znači, ajde. Ti ga vodi tamo. Neki ninja. Ninja. Bravo. Eno ga, pa ne kod mene.
Ja ću ga Ajde, zakopati. spremi se na drugi ulaz. Znaš. Ne, na drugi ulaz, ne, tu Ne, ga ovaj. ti zakopaj, ja ću na prvi. Ajde. Ostali unutra. Ovo je bilo stvar. Ti se piše bravo. Bravo.